evo da, vratili smo se u studio, ali samim tim što vidimo vrata Šiša Bara, to znači da ćemo sada se preseliti tamo. Ono što ja želim da vam kažem je da ćemo odmah nakon Darkovog razgovora sa Dalilom čuti od Ane Spasojević ekskluzivno i šta je to Dalili poručio njen otac, Huso, jer su se Ana i Dalilin tata čuli neposredno pred početak ove emisije. Hajmo u Šiša Bar, tamo je Darko Tanasijević i Dalila. Darko, dobroveče. Dobroveče, Dušice, i tebi i tvojim gošćama u studiju po prvi put za ovu noć. Sa mnom je Dalila, otvaramo ove razgovore iz Šiša Bara. Dalila, dobroveče. Dobroveče, Darko, dobroveče, Dušice, Zimljanovci. Slušao sam prihodnih dana kada si pričala za drugarima da mrziš i da ne voliš da te ovih dana iko pita kako si, jer si svesna i sama da nisi dobro i da si nikad gore. Da li je to tako? Da, tako. I rekla sam im da me niko ne pita. I danas isto kad sam nešto bila onako loše i čim mi vidim da prilazi, ja odmah samo kažem nemoj, molim te. Međutim, eto, ima ljudi koji stvarno ne odustaju, žele da budu tu uz mene, tako da hvala im na tome, ali ne volim da pričam više o tim stvarima. Da li to znači da ti sada potiskuješ svoje probleme i svoja ta neka loša osjećanja, ne bi li ih ponovo možda nekako oživjela i ponovo preživjela sve ono što te tišti? Ne, nego neću jednostavno. A ti je lakše da guraš po tebi? Pa... A znaš kako je bilo kada si gurala po tepih neke stvari, pa je to izlazilo na ovi ili one načine? Ne vredi mi više da ih pokazujem, jednostavno. Naravno, znaš da ovde možeš, ovde te za drugari ne gledaju. Da, ne znači mi ništa to. Niti mi bude lakše kad se isplačem, niti mi da li mi bude teže, nemam pojma. Čini mi se da se gore osjećam kad plačem. Eto. Nego ovako kad čuvam u sebi. Ponovo sam u onim istim fazama, odvratno se osjećam, Darko, katastrofa, opet ne mogu da spavam, opet mi je sve... Jel si usamljena? Da. Jel ti nedostaje, Filip, i koliko ti je zapravo teško što si, čini se sada, po ko zna koji put, svesna i dobila potvrdu da je rizik možda bio preveliki i ulaganje, a da... za uzvrat nisi dobila ništa. Ne mogu. Danas sam razgovarala sa MC Alex i matorom, da. I matorom i onako... Baš sam se ružno osjetila. Prvi put na nekom slavlju mi je bilo baš katastrofa. Onako, znaš, vidim, svi čestitaju ljudi, ja niti mogu da priđem, niti, znaš, baš... Ti imala želju? Imala sam želju, naravno, i površ svega. I onako sam samo, čestitala sam Franu i u prolazu sam, pored njega, samo rekla srećan Uskrs. I onda mi je matora prišla, rekla da su došle neke stvari od podrške. Kao ostavio je tamo na krevetu i otišla sam onako, pogledala, vidim, ostavio tu i čestitku. Onda sam pitala, ne znam, da li je još došla neka čestitka, onda su rekli da je valjda samo od porodice stiglo. Tako da je to od te zajedničke podrške ostavio čestitku na mom krevetu. Šta ti to govori? Šta ti to znači? Ne znam šta mi govori. Zato što znamo, on bi ranije prvi bio alergičan i na te poklone zajedničke podrške i često je u svađama znao i sve to da pobaca i da ti spali i da... Da. Pričali smo o tome 100 puta. A sad je on sam prvi, ti to nisi ni znala ni videla, odvojio i ostavio to tebi. Ne znam šta ti kažem. Onako sam tumačila sama sa sobom, jer ulazim u te glupe teorije uvijek. I pitala sam Luksa šta ima još u kutijama. I onda sam samo otišla da vidim da li je sve dao meni, znaš, da se riješi ti stvari, ili je ostavio nešto i kod sebe. Onda sam vidjela da je ostavio. Onda mi je Luksa rekao... Šta je ostavio? Pa ne znam, ostavio je neku kozmetiku koja je bila namijenjena za njega. Jer sam vidjela da sve čokolade koje su došle, na svakoj piše za Dalilu i Filipa, i stigle su čokolade za Matoru i za Đedovića. I on je to njima dao, što je za njih. A ove čokolade na kojima je pisalo za Dalilu i Filipa, dao je meni. I onda sam pitala Luksa, je li bilo još nešto? Onda mi je rekao da je bio neki zeko sa jajima, nekim što je čuvao ovako.
Tako da, eto, valjda je to ostavio i tu kozmetiku, znaš. Sad, da li ja to trebam da tumačim uopšte ili ne, nisam htjela da diram ništa, ostavljeno je onako na krevetu. Niti, znaš, onako ono, sada kao sklonim to, ne znam šta mi to znači da sklonim. Da uzmem da dam nekom, opet mi nije to, nije mi to fair prema ljudima koji su to platili. Onda isto, samo to što je stiglo, znaš, kad pročitam tu čestitku i vidim da ljudi i dalje vjeruju u nešto što... Znaš, ono što... Veruješ ti i dalje u to? To je možda i najbitnije. Ja se osjećam katastrofalno. I danas sam baš Alex rekla, najgore mi je to što nisam zlopamtila i što u sebi toliko puta pomislim zašto ne mogu da zapamtim nešto kad mi neko loše uradi i da ga gledam kroz sva ta nedjela, nego uvijek ga gledam kroz lijepe stvari i to mi je najgore. Najteže mi to pada, nikako, Darko, ne mogu da... Ja kažem, ja odreagujem u afektu i eto, uradim sve i svašta, ali znaš, prođe me brzo. I onda kao da poslije ništa nije bilo, u stvari bi trebalo uvijek da se sjećam tih loših stvari. Ne mogu protiv sebe, ne mogu protiv njega i to je to. Ne mogu. Danas sam opet vidjela onako, znaš, na Blic da je ovoj, što sam je zvala dežurna, opet onako ono kao da dirnu u koljeno, znaš, dok su sjedili na posljednju. Ano Ivanović. Da. I onako, znaš, tako sa tim stvarima mi je, ne znam, u tom trenutku mi, znaš, padne u očima i pomislim sve i svašta i sanjam katastrofalne snove i toliko sam ogorčena, pa i sama ta Zadruga vizija, onako kad sam izašla i poslije kad sam se vratila u backstage i kad sam čula njegove onako komentare sa strane, kad je bilo ocjenjivanje, znaš, on kao da sam ja izašao, drugačije bi bilo, znaš, ono, kao neko provociranje, ne znam. Kad sam isto razgovarala sa Mikijem neko jutro, kad se ono sve izdešavalo, Miki mi kaže trebaš da gledaš sebe, da ideš napred, da se nikad više ne vratiš u taj odnos, da niste jedno za drugo. On se nikad neće promijeniti. Onda mi Miki kaže, Dejan će otići svojoj porodici, Filip će isto naći svoj put, jedina koja ostaješ obilježena si ti do kraja života, niko to neće razumjeti, jedina moraš sama sa sobom da se izboriš, da ovo, da ono. I onda, znaš, tako kad porazgovaram, malo bude meni teško, ali opet, kažem, vrijeme je da se suočim sa tim stvarima. Ja nikako ne mogu. Ja i kad legnem u taj krevet, meni sve nešto fali. Okrećem se. Ne mogu više ni da pušim toliko, a vidim da sam počela u posljednje vrijeme dosta da konzumiram te cigarete i to. I nekako nemir u meni, odvratni snovi kad zaspem na pola sata. Šta sanjaš? Jutro sam sanjala užasan san. Ne mogu sad da ga pričam, stvarno. Baš je katastrofa. Filip je bio u snu. I onako, znaš, kad sam se probudila i kad sam vidjela da sam na krevetu, rekla sam hvala Bogu, pa nije tako, znaš. Baš sam katastrofalan san sanjala. Danas si se opet setila i svog oca i rekla si, ja sam svesna da Filipa, pa manje više nikad ne bih mogla da dovedem pred svog oca i kažem, e, ovo je moj dečko. I trebalo je još prvog puta kada sam čula da mi je otac završio hitnu pomoć i tako dalje, da neke stvari da poslužim prioritete, ja sam opet išla i protiv sebe i protiv toga što sam čula. Trebala sam, ali nisam. Žao mi je zbog svega, ali ja i dalje nemam taj osjećaj da si išta ružno desila. Ja ne znam šta je sa mnom, šta je s mojom glavom, da li sam ja toliko zaluđena, da li me ovaj prostor učinio takvom, da li stvarno tolika količina ljubavi prema njemu da... Ili sam jednostavno... Znaš, ono, kad neko postane, kako da kažem, kad ti pređe u naviku da budeš konstantno povređen, da te neko konstantno omalovažava, i znaš, to ti postane navika. I kao da je i to. I ja ne znam više šta je sa mnom. I ja ne mogu to da opišem, svoje stanje nikom. Svi ljudi, naravno, koji me znaju u kući i onako poznaju, kažu da ne treba više se vratiti. Ja znam kad je meni Janjuš rekao još posle neke rasprave, nemoj da razmišljaš, zašto plačeš? Prvo me pitao, zašto ti plačeš sad?
bila je neka svađa u toku isto, kaže, zašto plačeš ti u pušioni? Rekao, zato što mi je teško. Zbog čega ti je, kaže, teško? Zbog Filipa? Pa on se nikad neće promijeniti. A čekaj, ti sad imaš neke dve opcije. Iako je sada stanje između tebe i njega katastrofa. Ili imaš opciju, znaš koliko si se borila i koliko ste puta prelazili jedno drugom preko katastrofalnih stvari za koje su mnogi misli da nikad nećete preći, pa ste prelazili i uspevali ste ponovo da nađete zajednički jezik. Dakle, da li planiraš da nastaviš da se boriš za njega, on za tebe, pa da spasite to što se spasti može, ili da jednostavno okreneš novi list i da gradiš svoj put samostalno? Ja planiram da idem samostalno, ali ne vjerujem. Od srca je nešto drugo govori. A isto tako da znam da se sad trudim za nešto što s druge strane nema truda i nema ulaganja i vidim da jednostavno nije njemu toliko teško ili on to ne pokazuje. Ne mogu da dušu griješim stvarno. Ovaj Miki mi kaže da ga je pitao valjda to jutro kad se sve izdešavalo, jel ti žao zbog svega, da je on rekao nije mi žao i da mu je Miki rekao na to, ajde nemoj da lažeš, sad to govoriš da bi te kao čuli gledaoci i to, ovaj, i te kako ti je žao. I onda je meni Miki rekao, njemu jeste žao, znaš, ali on to kao ne pokazuje na način. Ne znam, Darko, sluđena sam, znači imam 1000 nekih teorija u glavi i preopterećena sam mnogo. Žao mi je zbog svega, teško mi je, ne mogu da se sjećam loših stvari i kad se sjetim, to mi prođe na blic, uvijek mi ostanu lijepe stvari. Eto, i to jutro kad se to izdešavalo, sve to što su mogli da isprate napolju, on je meni opet prišao u tom nekom stanju i rekao, ajde da razgovaraš sa mnom, ajde, ja sam tu. Ja onako... Pa čak i onda, kad je to bilo pre neku noć, kad te opet i pljunuo i polio onom kofom prljave vode. E, pa to je tad bilo. Da. Na to misliš. I onda si ti izašla napolje, smirljivali ste drugi za drugari i onda došao on koji je izazvao taj haos i polio te, da te smiri, pa znaš da nisam hteo namerno, pa znaš da... Znači, to mi je bilo, i to sam danas MC Alex rekla, to mi je bilo van serijski, ovo je ludilo mozga ovdje. Znači, ti si me doveo u to stanje. Iz kog sada hoćeš da mi izvodiš? Da, ja sam bila u tom momentu, da li da njemu naškodim nešto ili sama sebi. I onda sam onako rekla, bolje sama sebi, nego sutra da mi bude žao zato što sam njemu uradila nešto. A imala sam takvu gnjev i ogorčenost. I onda kad mi on prišao, znaš, ja onako razmišljam, opet ta emocija, opet to sve, znaš, blizu mi je. Kad mi je blizu, ja ne znam da se ponašam, znaš. Ja onako gledam, Mareko, skloni se ti od mene, što ti tražiš? A kaže, ja sam tu, ja ću s tobom da razgovaram, smiri se, ja sam samo rekla skloni se, ne znam više ni šta sam rekla. Ovaj, uglavnom mi to nije bilo normalno, jer ti vidiš nekog koga si ti doveo u to stanje, onda mu prilaziš kao, ovaj, smiri se, ja ne znam što bi on meni u tom razgovoru rekao. Tako da. Izvini, ne znam koliko ćemo imati još vremena, ali volao bih da se dotaknemo još dve vrlo bitne teme. Za početak, kako komentarišeš to što su zadrugari mahom u posljednjih dana sve više sumnjičavi kada si ti u pitanju i sada pričali su onim teorijama. Javljaju se sada neke teorije da ti ponovo pokušavaš da se možda približiš Dejanu. Ma to je glupost čista. Mene on stvarno, Darko, niti interesuje, niti ga više gledam tim očima. Niti onda, ono, kad sam prokomentarisala isto da ću komentarisati neke teme gdje sam spomenuta indirektno i direktno, i to sam batalila. Rekla sam, zašto bi ja komentarisala bilo što? Ne interesuje me, neka živi svoj život, apsolutno me ne zanima. Ja ne znam u kojem su oni segmentu to primijetili da ja želim... Znaš, kad nekog ne vidiš, ne primjećuješ uopšte. I čak kad sam prinuđena da primijetim, na primjer, u susretu, u mimohodu, i to izbjegavam. Želim da se sklonim sa strane ili u tom WC-u ili u toj pušioni. Ne želim apsolutno nikako da se zadržim na mjestu gdje je on, baš iz razloga da ne bi bilo tako protumačeno. Želim mu svu sreću ovog svijeta, apsolutno me ne zanima. Toliko imam ovih svojih problema gdje sam onako uništena skroz, gdje sam stvarno planirala da može doći do velike ljubavi, do nečeg što se ne bi pamtilo i što se nikad nije ni vidjelo ni zapamtilo. Međutim, veliku grešku sam napravila i
I došli smo opet do toga da kažu kad prvi put pređeš da će ti se desiti svaki drugi put i treći, četvrti. Tako da, eto, ne znam više šta da mislim. Kad još govorimo o Denu, moram i da te pitam, kažu za drugari, pa je Filip Car je to rekao, da defora, glavna kod tebi Dena, to što vas dvoje ne morate direktno jedno drugom da se obraćate, već možete pričati o ovom lustaru, a da to bude neka tajna skrivena poruka i da se vi odlično razumete. Ma da, to je... S druge strane, i Dena zna često da kaže, pa eto sada na mene indirektno pominje i podbada, isto tako ti kažeš za njega kada on priča s nekim drugim zadrugarima. A ne, ja sam rekla kada isključivo priča o gruji, o grujinom životu ili o životu nekog drugog, onda se misliš o tom segmentu da ste ispali nemoralni? Jeste, da onda se ja tu naravno pronađem, jer sve ono što bi rekao meni i ne kaže, on kaže gruj. A što se tiče toga da se mi sporazumijevamo tako ako on priča o lusteru ili o nekim glupostima, ne zaista, mi niti komuniciramo, niti imamo bilo kakav vid komunikacije da bi mogli lusteri, banalno mislim, da se tumače. Ja sam samo rekla, kad on ima svoja izlaganja, ako bi mene spomenuo da bi ja odreagovala. A naravno da tako može da tumači i Filip i bilo ko drugi da se hvataju za te slamke spasa. Jer ovaj, to ti se sad kao javilo odjednom nakon raskida da mi kao komuniciramo i ne znam nija šta. Ovaj, onako njihovo udruživanje, znaš, par puta sam uhvatila tako... Irma mi je prenijela isto da su se osmijehnuli jedan drugom, da onda ovaj Filip dobaci da je Bog spasio kao Dejana, samo je njega kao ovaj upropastio, kaznio, da. I onda tako, znaš, kad vidiš dvije osobe koje se tako solidarišu, ovamo sam 5 godina bila kako treba, desilo mi se što mi se desilo, pa ne može se sad tih 5 godina osporiti što sam bila kako treba zbog moje zaljubljenosti i bilo čega, ali nek se osporava, ni to me ne interesuje. A isto tako ovamo gdje sam uložila sve i napravila veliki ulog, ne samo što se tiče braka, nego moje porodice, mojih komšija, mojih prijatelja, apsolutno cijelog svijeta kad pogledaš, veliki ulog da napravim takvu stvar na televiziji, da uradim šta sam uradila, da bi zauzvrat dobila šta. Da te plaši povratak u rodno mjesto? Naravno da me plaši i naravno da se moram pojaviti ovaj, tamo, jer tamo je i kuća i nešto što sam ja ostavila. Ja sam otišla odatle spakovana sa mislima da ću se vratiti i da će se život nastaviti normalno. Naravno da me plaši, naravno da me plaši suočavanje sa mojim ocem nakon svega da ga pogledam u oči. To mi najteže pada. Imam veliki stid i veliku sramotu zbog svega. Da li se sad osjećam tako zato što sam usamljena i što sam sama ili ovaj... ili što je ukupno takva situacija kakva jeste, ja stvarno nemam pojma, sluđena sam i eto tako, jednostavno skupljam tu neku snagu, što bi se reklo, za kraj, pa kako bude. Anđela ti je okrenula leđa, da li te to zabolelo, da li očekivano ili ne? Da, naravno da me zaboljelo to i ovaj... danas sam samo s njom progovorila vezano na temu za kafu, pošto nam je bila zajednička, pitala sam je da li ima da mogu da napravim, jer nisam je pravila od dana kad smo se posvađali. Progovorile smo, onako rekla je da je već neko ukrao, to nije ni bitno. Ovaj, jako me to zaboljelo, nisam očekivala, iskreno, nije ovo moment bio prvi kad sam ja bila najgora u zadruzi, da kažem najgora, ono, ne znam, po nekom osuđivanju ili bilo šta. Ja sam bila i od početka realitija osuđena za mnoge stvari. Da, imala si, kao da kažemo, i neke gore momente i gore trenutke. Da, i gore momente i gore trenutke i situacije i priče i svašta nešto. Bila si sa mnom. Ostajala si tu. Kad su ti stizala pitanja da ne trebaš da se družiš sa mnom, družila si se sa mnom. Šta je onda sad uticalo na to da ona... Mislim da je uticalo to i stojim iza toga da, eto, nakon ovaj, što je bila izabrana za nekog ko se vodi svojim mislima, i kad su ljudi počeli nakon njene priče koju je iznijela, životnu priču ovaj, u subotu kod novinara, i kad su ljudi krenuli onako da je gledaju sa tim da može biti pobjednik zadruge, i kad su krenuli da komentarišu da je to može da se ovaj, ubaci u tih nekih prvih 5 mjesta i na kraju kao pobjednik, ovaj, vidim da je poželjela da se onako, kao što je Mateja rekao, Mateja je dobro rekao tu rečenicu, da opereš jedinu mrlju koja ti je ostala i da budeš... A ta mrlja je Dalila. A ta mrlja je Dalila. I naravno, kad sam to čula od njega da me povrijedilo, onako sam je gledala, par puta sam je za stolom znala tu noć da kažem sram te bilo. Nisam mogla da se suzdržim uopšte, jer isto u onoj pjesmi što kažu ne boli što nisam znao da te drugi meni krao, boli što sam zadnji saznao. Ovaj, tako isto ja sam posljednja saznala da je ona
pričala o meni po ćoškovima. A zbog čega nije prišla da ti kaže i da prozgovara? Pazi, družite se, eto već neki period da ti kaže, Dalila, u zadnje vreme mislim da nije to, smetio mi neke stvari, gledam neke stvari koje radiš, ja to ne mogu da podržam i da se složim s tobom. Nije, kao da je čekala pravi moment. Za mene je ona izabrala prave ljude gdje će procuriti ta priča da sam ja njoj se zgadila, da sam ja ovakva, onakva, da imam te situacije koje su se kao njoj zgadile. Vidi bogat, ja nije ti se gadilo kad sam bila u još gorim situacijama pa si sa mnom sjedila do ne znam nija koliko ujutru. Ona smatra za tebe da si folirant? Da. U ovo poslednje vreme? Da, folirant i ne znam šta još. Neka bude tako. Mene ne interesuje to apsolutno šta ko za mene smatra. Ja znam da sam ja za taj prijateljski odnos dala sve. Ništa joj ružno nisam uradila. Borila sam se za kako da kažem... Ona se vraća na neke stvari. Ona te podsjeća na ono izbacivanje iz kreveta. I na ono što si odrukala Matiju da ne zna ona da se ljubi, pa ona tu bila posramljena. Pa je sad i pominjala situaciju iz magazina gde si ti navodno rekla, pa i nije ona toliko čedna i fina, svi smo mi iste. Da, smiješno je to sve što je navela. Ja ću sad reći svoje perspektive, a to je da... Kad ti nešto zasmeta u trenutku, ja imam taj moment sa matorom. Ja to kažem odmah. Pa tako i zdravije nekako. Što se tiče kreveta, sad ću odmah da ti dam argument. Nema kod mene to rekla, kazala. Ja to ne priznajem. Ja kažem direktno za stolom. Ja sa Filipom kojeg, nebitno, značio mi je dosta u životu i kojeg sam i zavoljela i svašta nešto. Ja s njim uđem u sukobe kad za nešto smatram da nije u pravu, a ne da ne uđem s Anđelom koja mi je bila drugarica i to se... Kad je bilo to za krevet, kad je Mića znao da provuče i da kaže nije to pravo prijateljstvo, ona je žustro to branila. Ajde, mi smo to zaboravile, mi smo to batalile, mene to ne interesuje. A izgleda da nije zaboravila? Ne. To je zaboravljeno. Nego je to sad dovoljan razlog i dovoljno, kako da kažem, kad se hvataš za slamke, svaka slamka ti je dobro došla da ti pojača tvoj ulog zašto si se udaljio od nekoga. Na magazinin, zašto mi posle magazinina nisi rekla da sam rekla nešto ružno? Nisi mi rekla ništa. Nastavila si druženje sa mnom, da piješ kafe, da me oslovljavaš sa drugarice, da spavaš sa mnom, da se družiš sa mnom. A se ona razlikuje od drugih žena u zadruzi ili ne? Što se tiče ponašanja... Da razjasnimo to. Što se tiče ponašanja i to da smo mi pokazale nešto što je nemoralno, a ona moralno, razlikuje se. Sad, da se Mateja potrudio i da je možda želio da bude u tom iskreno pravom ljubavnom odnosu, ja ne znam da li bi ona ostala takva kakva jeste. Ja sad mogu samo da nagađam. Tako da, jebi ga, svima nama se neko i da kažem na neki način i dopao. Ja, što se tiče mojih strasti, moje ljubavi, ja to ne mogu da obuzdam. Ja kad imam strast prema nekom, ja to ne mogu da obuzdam. Ja sam to isto komentarisala kad je Anđelo bio u vezi sa ovom dežurnom Anom. Kad su bili u vezi, kad sam ja rekla nije došlo do intimnog odnosa, pa kao ja nju želim da sačuvam, ma nemoj, vidi bogat, pa posle saznamo da je bilo svega tu ispod jorgana, ali nebitno. Onda sam ja rekla, kako možeš da sačuvaš nekog ako ima tu strast i ako ima hemiju? Ne možeš se sačuvati, pa onda ste vi glumci ako se čuvate od tih stvari. Tako da razlikuje se što se tiče tih stvari. Da ima momente kad ono onako krene da ludi, da nikom nije jasno ni zašto povisuje to ni ništa, ima i toga. Da se razlikuje po tom nekom oblačenju, razlikuje se od drugih djevojaka, ali zaista meni je uvijek bilo misterija. Ja sam uvijek govorila, niko nije ovdje bez veze pozvan. I da mi svi... Da ti si rekla čim si ti ovdje među svima nama, ne mora ovim ludacijom i tako dalje. Onda je ona rekla da sam ja sa tim svojim riječima potvrdila da ja imam loše mišljenje o njoj. Ne, ja nemam loše mišljenje, nego uvijek kažem da postoji pozadina nečeg. I ne možeš ti sad, evo koliko djevojaka ima za koje se nagađa da se bave raznim poslovima, da izuzmemo, sad neću ih imenovati, ali zna se za koga se priča. Jesu one pokazale to ovdje u zadruzi? Nisu. Zašto? Zato što nisu imale sa kim. Razumiješ? Zato što se nijedan muškarac nije dovoljno potrudio, zato što nijedan muškarac im nije dao tu neku pažnju i nije jednostavno želio da bude sa njima. Tako da neka, ja ću u moru svih ovih poštenih, finih i kulturnih, da budem najnemoralnija i da budem za sebe neko ko je najčistiji u srcu. A šta drugi rade? Čime se drugi bave? Da li glume? Da li su profesionalni onako glumci da mogu do određenog momenta da se druže sa ljudima, do određenog momenta da budu u nekim vezama? To je već na njima. Ja zaista nisam neko. Ja sam svaki svoj moment, ako se već
bavimo foliranjem i glumom, mogla da iskoristim na način da sjedim, da plačem, da se ne vraćam Filipu, da mu ne prelazim preko razne stvari. Nisam. Meni kad on priđe, meni njegova blizina je sasvim dovoljna da bi ja popustila. Ja to sad i tebi kažem. A to, naravno, ne treba nikad doći do njega, jer on je i tekako svjestan. On zna i na radiju kad je prokomentarisao. Ja znam šta su njoj bolne tačke, ja znam kako ću s njom. Dobro, za ovo vreme ste se upoznali. Da. On zna kad meni priđe da sam ja slaba na njega i on vjerovatno i sad meni kad bi prišao, ja bi opet popustila. Ja želim da se izborim sa tim. Ja znam da nije dobro po nas. Ni da budemo zajedno, ni da se prelazi preko ovih stvari, ni da... Ali jednostavno ja nemam otpor prema njemu. Nemam. I neka me osudi, ne znam ko hoće i neka za mene kažu da sam najgora i ne znam ništa. Ne mogu. Ali misliš da će sve ovo što si dozvolila da ti se desi ovdje i od strane Filipa, da će se nekako na duže staze negativno odraziti po tebe? Znaš u kom smislu? U smislu kako će te možda neki drugi muškarci kasnije u budućnosti doživljavati? Budući da si njemu dozvolila brojne stvari. Znam. Znam. I danas sam o tome pričala isto sa MC Alex i onako me ona kaže, ja znam šta je tebi sad u glavi, ti se sad plašiš kako ćeš kad izađeš napolje pa da ti sutra neko prebaci. Čekaj, ako ti on ovo uradio, zašto ja sad ne bi mogu ulupam nešto od toga? Ja ću reći da nije svaka ljubav ista i da nisu sve emocije iste i možda ti baš neko kad bi ti došao i rekao jednu ružnu reč da bi ti to bio kraj, kažemo u spoljnom svijetu, da bi ti tu bio kraj jer bi znala u sebi, ako dopustim tu jednu ružnu reč, znam kako bi se taj odnos nastavio. I šta bi moglo da izađe iz toga. Naravno da se plašim kako će me drugi ljudi gledati, ne samo u ljubavnom smislu, nego uopšteno. I danas mi Alex kaže, ej Dalila, pa ti moraš da se vratiš na poslu, ti sutra moraš opet da radiš u salonu, da ti dolaze i klijenti i ovo i ono. Zamisli kako će neko gledat zbog ovog svega što ti se izdešavalo. Darko, nemam više volju. Nemam više volju da mislim šta će biti napolju. Umorna sam od toga, želim da se što prije ovo završi i da se zatvorim u četiri zida i da ne vidim dugo, dugo, apsolutno nikog, ni svjetlo, ni ništa, ni samo onako da sjedim sa svojim mislima i da plašim se toga, plašim se šta može prevazići iz tog svega jer uopšte nisam dobro. Vidim i u krevetu onako kad sjedim, vidim kakve me misli obuzimaju i šta mi se sve dešava. Ali opet negdje potajno vjerujem da će sve izaći i biti kako treba. Tako da, yes, i treba vjerovati, treba biti optimističan, makoliko sve djelovalo crno. Hvala ti, Dalila, na razgovoru. Čuli smo Dalilu, čućemo nastavku večeri i neke druge zadrugare. Pozdravljamo vas do tada. Dušice, vraćamo se kod tebe.